I pozdrav ljudi, dobrodošli u epizodu Danas je raditi pokušaj da ne zapavaš challenge. Tako da možemo da krenem. I evo ljudi, sad ćemo krenuti 3, 4, sad! Jao, onu pesmu prošlo da obožavam. Jao, boga mi je ovo. Dobro, ovo baš ne moram baš toliko, ali dobro, možda prođe. Ne moguće ovo reći. Ovu pesmu ne znam, bret. Ovu pesmu sam zaboravio. Ovu pesmu ne sjećam se više na pesmu. Možda je znam, ali ne sjećam se nje, ali dobro. What the fuck? Kakav su presek napravili, brat? Jao, brate. Pokušat ću baš. Jao. Ovu pesmu obožavam, brate, ali... Ovo je nerealno, brate. Ovo je nerealno. Telefon. Bože, kako su ove pesme, brate, ovako... Zaraz! Oj, brate. Koliko još treba? Još malo. Ovu pesmu ne znam. Ali izgleda mi zanimljivo, pa iskaču ovo i zanimljivo, trebamo. Zanimljivo mi.
Ja, gledajte ovu pesmu. I kraj je. Jesam, kompletovao sam valjda. Evo, pišem ovo prvo, valjda sam kompletovao. Tako da, eto ljudi, to je bilo to za ovaj challenge. Valjda smo uspjeli ovaj challenge. Tako da, eto, i vidimo se u sljedećem klipu i pozdrav!